Dragi gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Soccer Champion Basket Quiz-a. Mi smo u Novom Sadu u Hali Spence. U Hali Spence su igrane brojne sjajne košarkaške utakmice, pa da vidimo da li će naši današnji takmičari uspeti da ispariraju nekada sjajnim košarkašima. Nakon upoznavanja sa njima krećemo sa prvom igrom, zato ostanite uz nas. Zovem se Vasić Nikola, 24 godine, hobi pecanje. Svom današnjom protivniku bih poručio nek najbolje pobedi. Zovem se Andrej Mojsejev, dolazim iz Beograda, imam 22 godine, moj hobi je karting i protivniku bih poručio da se dobro pazi. I evo nas kod igre pitanja. Sad ćemo da vidimo da li će Andrej i Nikola iz prve da odgovore na svako na svoje pitanje ili... Pa, pravila su jednostavna. Momci, svako ima svoje pitanje. Tačan odgovor nosi 10 bodova. Ukoliko drugi takmičar ne zna odgovor, možete da odgovorite njegovo pitanje za upola manje bodova, odnosno za 5 bodova. Pravila su jasna. Je li ima treme? Nikola, nešto si mi se uzbiljio. Nema treme da ima da li ima znanja. Dobro, dobro, dobro. Ko kreće? Kreće Nikola. Prvo pitanje za tebe glasi. Sa koje pozicije je Nikola Jokić bio draftovan 2014. godine, znači malo unazad? Pozicija 37. 7. ili 41. 41. Tako je, odgovor je tačan. Bravo, Johnny. Andrej, ja sam tebi spremio jedno, nije teško pitanje, ali je malo onako, u današnje vreme malo to zakukuljeno, s obzirom da Kup Radivoja Korača se igra od 2003. godine u košarci, pod tim imenom. Nekada je to bilo evropsko takmičenje, sada je to nacionalni kup. Za tebe je pitanje sledeće, obrati pažnju. Koliko puta je Crvena zvezda u svojoj istoriji osvajala nacionalni kup? Pod 1, 13 puta. Pod 2, 9 puta. Pod 3, 8 puta. 9 puta. Nažalost, odgovor nije tačan. Nikola? Obzirom da imaš pravo da preuzmeš ovaj, da odgovoriš za duplome. Ne. 13 puta. Šta ćemo sad? Ništa. Ovih 5 bodova ti ja da podarim. Ti i ja ćemo da delimo, piši tamo negde kad se budemo takmičiti. Piši 2 i po boda. Idemo dalje. To je Soldado. Saudaja, Sijeku. Mateo, saudaja. Registrujte se i mi vam poklanjem 11 puta po 2000 dinara. Plus svaki dan free spinovi, a utorkom loyalty cashback. Nes uz lova, majke mi. Momci, pravila su, dakle, jasna, šutirate sa različitih pozicija, znači ide slobodno bacanje, centralna trojka, korner trojka, korog i sa pola. Na svakoj poziciji imate po 3 lopte, ove dve šarene nose po 2 boda, crna nosi 4 boda. Na prvoj poziciji se množi sa 1, dakle to što osvojite, to je to. Druga pozicija, trojka puta 2, korner trojka puta 2, korog puta 3, sa centra puta 4. Nikola, ti si spreman i ozbiljan uvek, tako da možeš da kreneš polako, a mi brojmo. Šutere, mi ćemo da sabiramo, ajde. Bravo, to je 2 poena. Opa, idemo 4. I ništa. Dobro, ajmo dalje. Ajmo trojke. Ostaje na 4 boda, ajmo da vidimo ovu drugu šarenu. Ništa, ajmo da vidimo ovu. Opa, ništa. Ajmo i u korner i odavde puta 2 sve. Ništa.
Evo ga. Bravo. To je znači 4 poena sa ove pozicije i odavde 4, to je 8. Za sada imaš 8 poena. Ajmo da imamo korog. Ova nije bila loša. Ništa. Ovo je najteži šut, bez ikakve dileme, to stalno ističemo. Jest. Opa! Šta? I da vidimo sa skupljom loptom šta će da uradi. Ništa. Dobro, pola terena te čeka. Ajmo, puta 4 je sve sa pola. Ova nije bila loša, bar je delovalo iz našeg ugla, tako? Da, da. Da vidimo. Ajmo sad nacentriraj ovu koja nosi 16 poena. Opala, ništa. 8 bodova za Nikolu. Tako je. I nastavljamo sa igrom Put oko sveta. Andrej, imaš zadatak da stigneš i prestigneš 8 poena koje je osvojio tvoj, da kažem, protivnik, rival, protivnik, tako je. Ne prijatelj. Ne prijatelj, ali protivnik. Na terenu nema prijatelja. Pobjeda je pobjeda. Je li tako, Andrej? Tako je. Vidim da si napet kao struna, 96 poena ti u igri. Tako da, spremi se i možeš da kreneš sada. Ajmo da imamo slobodna bacanja. Tako je, ove lopte se računaju 2, 2 i 4. Ništa. Ništa. Ajmo da trojku. Sa prve pozicije. Ovde je puta 2. 0. Ajmo, opa! Evo je, to je 4 poena. 4. Dobro, za sada 4. Iz kornera je takođe puta 2. Ništa. Ajmo, polako. Ništa. Ništa, ovako se čulo. I ništa. Idemo na horog. Da vidimo da li će biti prvi u istoriji koji je pogodio ovaj šut. Stvarno? Prvi u istoriji kviza. Kviza, pa da, ali nije bilo do sada. Niko nije pogodio. Moguće. Ajmo da vidimo. Opa! Opa! Evo je istorija! Evo je istorija! Znači, 2 puta 3 je 6. I... Opa! Pa šta je ovo, bre? Da vidimo, opa! Znači, ovako, čekaj, sad ja sam... Sad treba sračunati ovo. Ja računam, čekaj, ovako, bilo je, znači, 2 puta 3 je 6. I da vidimo ovu. I... Ništa. Andrej, ušao si u istoriju. Ne samo da si pogodio prvi horog, nego si pogodio 2. I to ovaj drugi sa skupljom loptom. Znači, ja ne znam šta da kažem, majke mi. Tako je, tabela. Znači, ne znam šta da kažem, ovo je... Tako je. Piši, istorija. Piši, tabela spremna, 22 poena i idemo dalje. I evo nas kod, za mene, najzanimljivije igre, asocijacije. Table su spremne, igrači. Imate prilike da pogađate pojmove koji su na tablama, adresovi su u pitanju. Ukoliko pogodite, koliko poena ide, a koliko poena... Neće biti poena. Jao, nagrada je! Neće biti poena. Neće biti poena, ali to ne znači da neće biti zanimljivo. Ne, čekaj, evo je. Naši prijatelji iz Dunk Shopa su spremili nešto interesantno, tako da nemojte da vas zavara to što nema poena. Što je Kaća htjela da vas navede na taj pogrešan put, ali imat ćete slike dresova igrača. Znači, trebate pogoditi kog igrača je to dres. Za 30 sekundi. Što prica kod mene. Vreme ide, ja ću probati maksimalno da vam pomognem ako je to potrebno, ali nemojte mnogo da očekam. Krećemo moram od da, Nikole. Moram da vodim račune u vremenu, tako da... Ja ću da se ovdje pozicioniram. Nikola. Dižem table, klik ćeš ti štopeljku i krećemo. 3, 4, sad. Porzingis. Bravo. Brunch. Bravo. Jerry Grant. Bravo. Jimmy Butler. Bravo. Brooks. Ne. Turčin. Ajde. Šertan. Šan. Joj. Ja, ništa. 30 sekundi prošlo. Pogodio si 4 table. Alperen Šengun. Ne mogu ni sada da ga izgovorim. Ko će da se seti toga? Sad ćemo dati priliku Andreju da vidimo koliko ćeš ti pogoditi tabli za svojih 30 sekundi. Klikći tu štopericu, vreme kreće sad.
Haliburton. Bravo. Ajmo. Ajmo, triple-double mašina. Russell Westbrook. Bravo. Chicago, Tuča, tamo, vamo. 5 sekundi, 4 sekunde, 3 sekunde, 2 sekunde, kraj. Dve table pogođene, što znači da je u igri pobedio... Nikola. Nikola. 4-2. Nagradu. Eto, 4-2. Nikola je pogodio 4 pojma, Andrej 2. Naši prijatelji iz Dunk Shopa ti dodeljuju ovu nagradu. Daj da vidimo, daj da vidimo. Možeš da pokažeš Kaći šta si dobio, a i našim gledalcima, ja mislim da će biti interesantno. Nego šta? Ajde vidimo, meni to liči na... Pa da. Zivo, Milan. Zajan. E, dobro ti veličina. Može, odlična veličina. Eto, super. Bravo. Strava, hvala Dunk Shopu na nagradama, a mi se vidimo dalje u nastavku Soccer Champion Basket Quiz-a. Na redu je igra zakucavanja. U ovoj igri imamo specijalnog gosta koji će biti član žirija, a to je Željko Rebrača. Željko, dobrodošao. Hvala, a smo mi dobrodošli i kod vas nekako. Jeste, drago mi je što ste sada u ovom malo izmenjenom prostoru Spence. Kod vas u Novom Sadu. Jeste, da. Nadam se da ćete dolaziti češće, pošto Vojvodina ide gore. I smo pozvani. U ABA1. Ok, dolazimo. To nam je cilj. Da. Željko, ti si stručno lice kada su zakucavanja u pitanju. Pamtimo brojna tvoja zakucavanja. E će učestvovao nekad beš ti na nekom All-Staru zakucavanjima? Nisam baš bio kreativan u tim delu. Više sam ono da... Više in-game, tako zvano. Preko nekoga ili ono, ali nisam u kreacijama baš bio. To. Šta očekuješ od ovih naših danas momaka, mladih? Da li imaš neki savjet za njih ili tako nešto? Šta da im možda malo... A jedno kucanje kao Gordon, ono 2015-16. Hajde, vidjet ću. Samo da predstavim ostatak, da predstavim žiri. Naravno, mi ćemo tu da ocenjujemo atrakcije, atraktivnost ove igre. Matija Minov kao neko iz produkcije Soccer Champion Quiz-a, ispred produkcije Srđan i ja, voditeljski par. I... Željko Rebrača, ukoliko ste se kasnije uključili. I Željko se odbacio Žišku Nikoli koji već sprema ovde neke spektakle. Nikola je bio dobar do sada, sad ćemo da vidimo kako će da bude. Čim sam spomenuo Gordona, vidim da je mu osmeh. Ono, Gordona se sprema nešto. Nemoj Gordona, nemoj Levina probaj. Ajmo Nikola. Opa, opa. Boga mi, ja ću čistu peticu. Ja ću što kaže... Da mu ostavim isto malo prostora. Da ostavim prostora, ne? Ja nekako neću za sada. Meni je ovo baš motivacijona onako da nastavi u istom... Znam da može i bolje i kreativnije, zato hoću da mu ostavim prostora. Dobro. Ti? Opa! Što bi? Nažalost, nula. Probu se budeš atraktivan, ali... Nemamo tablu sa nula poena, šta ćemo da damo, ništa? Ajde jedan, da ne bude... Jedan poen, pa ne, pa možemo nešto ovako. Ajde, evo, ajde, evo. Ajde, ovako. Za pokušaj, evo, ajde, da ne bude baš... Idemo dalje. Andrej je na redu. Tako je. Andrej, sa bekovske pozicije... Znam da je... Pokaži, pokaži svoj umeć. Znam da je spreman. Zakle vin, daj. Bravo. Dobro je. Evo, za vetrenjačicu može jedna petica. Može. Pet, moram ovo da jesu. Može i kod mene. Ajmo, pokušaj broj dva. Ohoho. Može. Može, ajde. Ima dve lopte. Oho. Viti, viti. Nije prošlo, ali... Ha, dobro, meni za ideju... Za ideju i za pokušaj. Molim te, proglasi pobednika ove igre. Bek je odnao pobedu, kao što sam negdje najavio. Andrej 33, Nikola 23.
Momci, svaka čast na trudu. Andrej, Bekovska škola je pobedila. Ostanite uz nas i družimo se još malo u Sokić Pijem Basket Quiz. Do igre koja se zove Ko će prvi? Ko će prvi da stigne na cilj? Momci? Tako je. Poligon je spreman. Poligon je spreman. Nadam se da ste se zagreli dobro, da ste napravili strategiju. Štoperica je kod mene. Dva minuta imate da završite ceo poligon. Prvi deo poligona, loptu ubacujete od trambolinu u bilo koje od ova tri burenceta. Znači, jedna lopta je dovoljna za prelazak na sledeći nivo. Tako je. Sledeći nivo, tri šuta, odnosno tri koša, male lopte sa trojke na mali koš, velike lopte na srednji, velike lopte na veliki koš, sve sa linije za tri poena. Tako da, mislim da je sve jasno. Jedini problem tu je što ne vidite drugi, treći koš. Začkoljice papa osjećaju. Tako je. I tu morate da koristite neke ninja tehnike, osjećaj i sve ostalo. Nadam se da ste spremni. Nikola? Jesmo. Kaća? Ja sam spremna, štoperica je tu. Na tvoj znak, Nikola, krećiš. Kreni. Ajmo, ajmo. Kako gađa sve vrijeme ovu. Možeš da probaš i sa... Probaj. Za malo. Za malo. I ništa, moraš po lopte gleda, imaš ovamo. Prošlo 18 sekundi. Posle imaš i ove dve ovamo, ako ne ubaciš. Evo je. Idemo dalje. 27 sekundi je prošlo. Imaš dovoljno vremena. Mala lopta, mali koš. Tako je, iskusno tablu. Ajmo. Drugi, bravo, Esa, trojka. Da vidimo kako je. Opa! 39-40, sjajno vreme. Boga mi, svaka čast za Nikolu. Nikola, svaka čast. Ajde da vidimo šta će da uradi Andrej, ostanite uz nas. Andrej. Vreme, ste si spreman? Da, da. Vreme spremno, kreni sada. O, nije loše bilo, ajde, ajde. Da vidimo. Ma bre, nije ovo lako, ljudi, nemoj da se zezamo, bre. Gde je lako? Op, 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 op. E, lako, čoveč. Svi kao, ma šta kao, važi. Ajde, ajde. Ajde da te vidimo. Ajde vas da vidimo. Prošlo je 20 sekundi. Požuri, požuri. Boriš se sa 39-40. Evo ga! Bravo! 25-26. Idemo, mala lopta, mali koš. 20-30 sekundi. Iscure lopta. Op, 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 op. 35, ajmo da vidimo drugi prošlo, ajmo trojka, trojka, ništa, malo je falilo, da vidimo koliko ćeš kompletirati, 45, ništa. Svakako imamo pobednika. Da, da, ali da vidimo koliko ćemo trebati kompletirati, to je to. 51-88, ali Andrej, bukvalno si imao onu trojku, u zadnjoj sekundi da si ubacio, dobio bi. Ušlo bi. Evo, u ovoj igri pobedio je Nikola, jer je bio brži i spretniji. Obzirom da imamo pobednika današnje epizode, to je Nikola, on će se u ovoj igri takmičiti sa našim gostom, Željkom Rebračom. Molim te objasni samo pravila gledalcima i šta se dešava ukoliko pobedi Nikola, a šta ukoliko pobedi Željko. Pravila su jednostavna, dakle, klasičan X-Ox, momci, znate pravila. Jedina stvar koju treba naglasiti je da ako dve lopte uđu u isto bure, one koje je prvi ubacio ta lopta, se priznaje, tako kažemo, naizmenično šutirate, klasičan X-Ox, treba da se zatvori ova linija i to je to. Ukoliko Nikola dobije, Nikola će dobiti još 30 bodova na onu sumu koju je osvojio u samoj epizodi, a ukoliko Željko dobije, onda Željko osvaja 20.000 dinara u humanitarne svrhe. Tako da... Fokusiran je početka. Od početka školski, znači baš onako. Od početka je fokusiran maksimalno, tako da, Željko, spremi se dobro. Ti prvi krećeš. Ja, ja? Da. Ajde. Može, se spremni. Idemo. Lagano, nema vremena, samo ne merimo ništa, samo merimo. Ajmo da vidimo. Hoće prvi da naniže. Evo je Nikola.
Da. A. Ajmo, Nikola, da te vidimo. Dobro. Uf, nisi imao sreće. Evo ga, prva. Evo, Željka. Sa Željka, a da vidimo gde će nam nastaviti. A, ista. A nemoju istu. Či. A lopti sve manje. Dobro. Evo, Željka. Ajde da vidimo sad po tenziju. Aha. Ili ga zatvaraš, ajmo, ili nanižeš. Bravo. Šta je? Ali pogledajte vi šta je, šta je svetski šampion. Pod pritiskom. Pod pritiskom. Evropski svetski šampion i olimpijski vice šampion. Gle, pustio bi te da nije u... U humanitarne. Humanitarne, ali ja nisam ovo mogu. Hvala svakako za osvojen novac. 20.000 dinara u humanitarne svrhe Željko osvojio. Jeste. Tako da... Hvala na učešću. Nadam se ćemo se vidjeti još koji put kad dođemo u Novi Sad, da ćete nas ugostiti još jednom u Hali Spence. Nadamo se. Ostanite uz nas, sabiramo bodove, proglašavamo pobednika, delimo nagradu i vidimo se uskoro. Firminju. Ne bre, to je soldado. Saudaja sevo. Mateo saudaja. Registrujte se i mi vam poklanjem 11 puta po 2000 dinara. Plus svaki dan free spinovi, a utorkom loyalty cashback. Nas uz lova, majke mi. Evo nas na kraju, još jedna epizoda Svaki šampion kviza. Kao što smo već malo pre rekli, i Nikola je pobedio u ovoj epizodi. Osvojio je 61 bod, koji kad smo naravno pomnožili sa... Stari matematični. Tako je, stari matematični. Došli smo do naučne nagrade u iznosu od 12.200 dinara. Da, Andrej, njegov protivnik, je na 55 bodova, što je ravno 11.000. Da ti čestitam na takmičarskom duhu, na dobrim prikazanim stvarima i ovo je tvoja nagrada. Hvala. Nikola, izvoli, čestitamo i vidimo se u nastavku Soccer Champion Basket kviza. Ovom prilikom da se zahvalimo, naravno, Soccer-u kao kompaniji i Dunk Shopu koji nam je obezbedio vredne nagrade koje naši takmičari dobijaju u igrama. Ostanite uz nas, vidimo se uskoro i veliki pozdrav od Srđana i mene. Ćao. Ćao.